Znači, novonastala situacija mi je pokazivala gdje i kako moram sa drugim metodama. Da nemam više hao hu, ruke gore, bicepsi, tricepsi. Počele su neke druge radnje. Desili su se bicepsi i tricepsi, desili su se pištolji. E sad je miks svega toga. E onda sam ja u zatvoru imao dosta vremena da razmišljam o mojim prethodnim postupcima, sada kako razmišljam, i morao sam dobro da znam šta i kako kad budem izašao iz zatvora. Jer nije sve kao nekada. Neće biti kao što je sada, a ono što dolazi ja ne znam šta će biti. Ali ajde na iskustvu bicepsa i tricepsa i pištolja i bombi da napravim neki miks, neku formu da bi opet bio ta kugla koja se kotrlja, ali ovaj put sa nekim špicevima, da budem bezbedniji.